pripremio sinoć, bio sam mrtka u stvari. Ne veze. Jevi ga, moja malte. Jevi ne. Ako bude kakvih padavina, što ne verujem, znači imamo mogućnost i da skratimo turu na jedno desetak, a od Brijača dalje je strogo šumska tura, znači ne znam da li ćemo uopšte negde izaći na livadu ili bit će možda onako gore ka livadu. Znači tu od izvora Marića potoka, pazi, izvor Marića... I Terezu sam volao. Koliki je najveći raskon oktava u... Neke u svom maternjem jeziku, nemačko mi pravi. Tako, sako peraje ima sve i bunje. Dobro, nismo odijačani, svi predstavljaju. Prvo borove glavlja, sve tamo je. Aha. Farmaceutku kući, sam sam. I praktično imam otišao. Kažem, pite ga sada, znači. Nije, pa dobro, ja ti ga je pitao po... Ovo. Ovo. Kad će doći u posliča. Janković je nešto. Da, ne znam. Bravo, išli tamo. Vidite, ovaj, ipak, nema sada. Zove se Rekača, najljepši deo Murtenice. To je ta, to područje. Ovo je divan. Mesto zvano Rekača. Prolazimo i pored jedne semenske sastojine. Hajde se vidi. Doći. Kamo u pećini. Hajde ući. Ništa to. Jeste sa kapuljačom pa sam nagolio. Ne sneg na nju nego kiša. Ono kao, 2008. Mare, to je naš. Gdje je bio? Hvataj da se usta. Je! Dobrodošli ljudi. A probat ćeš posle ekranu, ja se hraniš ovo. Ja plakam.
Ovo je mi gole ne prije.